Poginuo je predsjednik Irana Ebrahim Raisi. Svi koji su bili u njegovoj pratnji, uključujući ministra spoljnih poslova Hoseina Amira Abdollahiana, stradali su u padu helikoptera. Danas zakonski prestaje mandat predsjednika Ukrajine Vladimira Zelenskog. Kijev zažalio što nisu uspjeli dosadašnji pregovori i što na nagovor Zapada nisu prihvatili mir. Proboj ruskih snaga na svim frontovima. Velika ofanziva grupe Sever u oblasti Harkova. Poljska će u Ukrajinu vratiti vojno sposobne muškarce. Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Jovan Romanić, ovo su aktuelnosti. Potraga za helikopterom je završena. Pronađen je, nažalost, predsjednik Raisi, ministar spoljnih poslova, i svi članovi posade i delegacija koja je bila u helikopteru su pronađeni mrtvi. Kao što ste vidjeli, u potrazi su učestvovali svi. Rusija je poslala također pomoć, Turska velika je jedinice i helikopterske i potraga je bila obimna, ali nažalost vidimo kako se završila. Sa tom temom počinjemo razgovor o aktuelnostima. Gosti u studiju su dr. Jovo Drobnjak, ekonomista. Dobroveče. Dobroveče. Dragoljub Kojičić, politički filozof. Dobroveče. Dobroveče. I Nebojša Obrakneže, političar. Dobroveče. Evo, prije nego što počnemo razgovor, da se prisjetimo šta je govorio i na koji način se obraćao predsjednik Raisi. Ve bedanit, agar کوچکترین حرکتی از طرف شما علیه ملت ایران اتفاق بیفته حتما بدانید که در این حرکت مقصد نیروهای مسلح ما مرکز رژیم صهیونیستی خواهد بود و حتما بدانید قدرت عظیم نیروهای مسلح ما شما را آرام نخواهد کرد. پیام به رژیم صهیونیستی آن است که اگر شما به دنبال عادی سازی روابط هستید با برخی از کشورهای منطقه بدانید کوچکترین تحرک شما از دید نیروهای اطلاعاتی امنیتی و نیروهای مسلح ما مخفی نیست. اشتره رتوریکا predsjednika Raisija je bila nešto što je bila njegova odlika i vrlo često ta oštra retorika je bila direktno upućena protiv Zapada, odnosno Amerike.
I uvijek se u ovakvim situacijama postavlja pitanje da li ima veze između retorike i događaja. Nemno da i predsjednik Irana, vidjeli smo u prethodnom periodu, odgovorio i kažem u tom fizičkom smislu i na sam Izrael. Dakle, to su neki postupci koji nisu bili zaočekivati, ali su se desili. Sama retorika, vidimo i podršku prosto Irana u prethodnom periodu i prema Hezbollahu i prema nekim drugim organizacijama. Ovaj događaj koji se dogodio, dakle, predsjednik Irana je preminuo, 9 članova ukupno je bilo u helikopteru. Jeste malo čudna ta stvar, ne bih ulazio u neke teorije zavere šta se tačno desilo. Čekamo konkretno da se istraga završi do kraja. Sada je prvi potpredsjednik Irana preuzeo vlast, a izbori treba se održati u narednih 50 dana. To je po ustavu samoga Irana. U jeku ovih svih događaja na Bliskom istoku, ovaj događaj neminovno da prosto daje nam neke upitne stvari. Da li se to desilo slučajno, da li neki drugi faktor možda umešan, ali neminovno da, evo i ovaj prilog što je bio po pitanju njegove retorike i dešavanja koje su sada na Bliskom istoku, prosto ovaj događaj za sam Iran je velika žalost. Druga stvar, napomenuo bih da i Pakistan, recimo, će uvesti jedan dan žalosti. Premijeri Indije i drugih zemalja su se već oglasili po pitanju ovoga, tako da taj jedan deo sveta prosto se udružuje sada sa žalom samim Iranaca za svojim predsjednikom. Žal stoji, ali u ovakvim trenucima uvijek se zaista postavlja pitanje, jer vidimo sled događaja i sve načine da se Iran uvuče u neki veći regionalni sukob i onda se desi slučaj, nećemo dolazimo u teorije zavere, ali desi se slučaj koji vrlo lako može da napravi korak ka tom većem sukobu. Ako postoji bure baruta, onda se uvijek očekuje samo još da se javi ona inicijalna varnica, kapsla, koja može da zapali svet. Dakle, istorija je puna toga, kao kada je Prvi svjetski rat u pitanju. Tenzije su postojale između Austro-Ugarske i ostalog dela sveta, samo da je palila varnica i onda sve ode, da kažem, u jednom sasvim drugačijem pravcu. Dakle, pridružio bih se sad gospodinu Obru Kneževu koji je mudro rekao, ne bismo mi sad ulazili u teorije zavere, ali moramo da pominjemo jedan kontekst i to je direktan odgovor na vaše pitanje. Pre svega, ja se sjećam da je Kissinger svojevremeno rekao, ja nisam paranoik, ali to ne znači da me ne prate. Dakle, u tom grmu leži zec. Sa druge strane, svet je, da kažem, toliko postao nabijen tim različitim eksplozivnim fluidima da zaista je potrebna samo jedna mala kapsula koja bi apsolutno intenzivirala sukobe i učinila ih globalnim. Ovo, naravno, ponavljam, ne mora ništa da znači. Međutim, najbitnije je ovo. Hajde da se setimo samo nekoliko primjera u svetu i pokušat ću da dokažem da nijedan od njih nije rasvetljen. Počeo je od ubistva Johna Kennedy-a. Je rasvetljeno politička pozadina ubistva? Nije. I danas ja ne znam koga je ubio. Čak kada je Clinton, kada je u svom prvom mandatu dolazio na vlast, on je otišao kod ljudi u, ajde kažem, tom ključnom povereništvu CIA i već ne znam koga i rekao da li mogu da znam ko je ubio Kennedy. On kaže ne, znate, mi smo kao institucija 150 godina na vlasti, mi smo čuvari tajni. A zbog toga smo mi zimzeledni, a vi ste listopada. Vi ćete biti 4 godine, pa šta ja znam, postoje da pričate. Ne, jednostavno, znači, to se ne zna. Ne zna se njegov brata ko je ubio. Jer se zna ko je ubio Ulofa Palmea. To su sve spekulacije i tako dalje. Pa evo, ne zna Shinzo Abea. Dakle, jednostavno, to je izuzetno bitno, znači, da shvatimo da kada takve ličnosti izgube glavu, da je to uvek misterije. Ja bih voleo jedan puta da živim u svetu. Kome kad se probudim, pa gledam sajtove, ja uglavnom to na mobilu, manje čitam novine više, da vesti čitam verujući da je tako kako piše. U 99% slučaja uopšte nije tako kako piše, nego ili ćemo saznati za 50 godina ili nikad nećemo saznati ili već danas, da kažem, neko manipuliše javnim mnenjem. Dakle, ovo je idealan primjer sada da počnu različite manipulacije koje mogu da odu gdje god hoćete. Samo jedna primjedba što se tiče bezbednostne politike same Islamske republike Iran. Po mom mišljenju, u jednoj istoj letilici i u jednom istom automobilu nikada ne smiju da sede 2 vrhunska funkcionera, znači šef države i ministar spoljnih poslova. U celom
cijeloj ovoj situaciji, evo i sad ovo što je rekao gospodin Kojić, vrlo lako se može desiti da onda ni ovde ne saznamo šta se zaista desilo, odnosno da dobijemo neko zvanično saopštenje koje bi u ovom trenutku i dalje nastavilo da podržava poziciju Irana u kojoj se trenutno nalazi. Pa da vam kažem, bez obzira na teorije zavere i tako dalje, ja sam sklon jednom mišljenju da kažem da se nijekom slučaju ne može desiti između tri helikoptera da samo nastrada njegov. To je broj jedan. Broj dva, trebamo se prisjetiti da je gospodin Raisi bio jedna snažna ličnost koju je preporodio sam Iran u celokupnim međunarodnim odnosima. Njegova zaostavština je velika. U vreme njegovo Iran je postao članica ŠOS-a. U njegovo vreme Iran je postao članica BRICS-a. U njegovo vreme je Iran dosegao najveći nivo proizvodnje nafte. U njegovo vreme su pokrenute sve moguće privredne aktivnosti oživljene, a u njegovo vreme na isti način se opredelio politici isključivo mira, to je vidljivo. Njega nisu mogli baš jednostavno uvući u ove konflikte na Bliskom istoku. On je smetao zapadnome svetu. Možemo, što je rekao gospodin Kojčić, slažem se da je teško saznati i teško ćemo bilo kada saznati, sumnje će postojati, a ni u kome slučaju ovo se nije desilo po nekakvim zakonima objektivne stvarnosti. Ovde postoje neke ružne namere i mislim, moje mišljenje, da je to jedna velika šteta za sam Iran, velika je šteta za BRICS kao novi svetski poredak. To je jedna velika šteta za celokupnu svetsku populaciju. Da, čekat ćemo rezultate istrage. Naravno, borio se na prvom mjestu za uspjeh Irana, ali onda i celog Bliskog istoka. I nije jedini. Ima ih mnogo koji se bore, pa da vidimo kako izgleda ta borba u Bukureštu. Podrška palestinskom narodu dolazi i iz Londona. Cut out keys, the iconic Palestinian kafirs and flags, reminders of a time decades ago that changed the course of history forever. The Nakba, Arabic for catastrophe. It is the 14th national demonstration and closely associated with the Nakba, the catastrophe of 1948 that saw hundreds of thousands of Palestinians forcibly removed from their lands by what is now referred to as Israel, a mass ethnic cleansing that the protesters here say has continued decade after decade after decade until the present day. 76 years since that tragic event, generations of people around the world and in Britain continue to call for the same thing. Freedom and peace for the Palestinians, for the ending of genocide, and for ensuring that the West, especially us in this country, stop supporting through weapons and through politics the Israeli extreme fascist state. As ever, there are a mixed crowd, young and old, students, healthcare professionals, Gentiles and Jews, marching in unison. These demonstrations are not dangerous places for Jews. The right-wing propaganda says that these are hate marches and it's particularly dangerous, unsafe places for Jews. This is a complete lie. The march ended outside the office of the Prime Minister and within earshot of the Parliament, where the majority of MPs voted against an immediate permanent ceasefire in Gaza months ago. No ceasefire! A failure that continues to cost them votes at the ballot box. Our Parliament was maneuvered to prevent a proper vote taking place to protect the images of some members of Parliament. My advice to everyone is ask your MP what they did.
ask your MP how they voted. When the election comes, ask all the candidates the same question. A general election will take place later this year, and the anti-war, anti-genocide movement in Britain is sure to have a big say in it. U jednom od govora ovde na protestu u Londonu videli smo da se spominje reč, odnosno izraz nakab, kao jedan od najtragičnijih događaja palestinskog naroda, odnosno misli se na 1948. godinu. Da li je ovo drugi nakab i da li se može završiti bar malo blaže od onoga pravca u kom trenutno ide? Uvijete, kada sagledamo celokupnu tu teritoriju same Gaze i od početka, od 7. oktobra, šta se sve dešavalo tamo, pitanje je zapravo da li mi sve znamo šta se tamo tačno dešava. Jedan jako mali prostor sa velikim brojem ljudi, ogromna gustina naseljenosti. Jednostavno, kada mi pročitamo vest da je oko 35-36 hiljada poginulih, da je oko 70 hiljada ranjeno, ja iskreno ne verujem u te cifre. Dakle, ja smatram da su te cifre mnogo, mnogo veće. Tačno. Operacije koje se tamo Izrael sprovodi već su prevršile apsolutno svaku meru ukoliko je to odgovor na onaj teroristički akt koji se desio neminovno 7. oktobra. Sve ovo sada, dakle, da vi imate stanovništvo koje se prvo seli sa severa ka centralnom delu Gaze, pa potom ide ka južnom delu Gaze. Imate Izrael koji završava bukvalno sever, preseca Gazu na pola i sada kreće ka jugu. Postavlja se pitanje stvarno ti ljudi gde da idu i šta da rade. Da li imamo jedno totalno proterivanje Palestinaca sa prostora pojasa Gaze? Ne znam ako uzmemo više stvari u opticaj. S jedne strane su okruženi, ja da kažem, čistim Izraelom, i niko ne postavlja pitanje da se, recimo, to stanovništvo preseli, na primjer, na prostoru zapadne obale. S druge strane, Egipat imate koji ne dozvoljava preko svoje teritorije da se pređe, a treća stvar vam je samo Sredozemno more. Prosto taj narod tamo koji živi, ja ne znam na šta je tačno osuđen, ali neminovno na neku lepu budućnost, ne. Preko 2 miliona ljudi, mi zapravo govorimo o njima, i na toj teritoriji gde se sada oni nalaze, dešava se jedna neverovatna humanitarna katastrofa pred očima svetske javnosti. Konkretno, nemate tu ni jedan odgovor ni Ujedinjenih nacija, ni Zapada. Vidimo da se sve više i više potpiruje zapravo samo stanje na terenu, a iskreno mislim da određene zemlje, kao što su recimo Sjedinjene Američke Države, jednim potezom konkretnim bi moglo da zaustave ono što se tamo dešava. Samo je pitanje volje da li da ili ne. Ovo što ste u prilogu što je bilo, što se tiče samih protesta. Dakle, nemojmo da zaboravimo, pre jedno mesec dana u Americi su bili studentski protesti. Uhapšeno je oko 1600 studenata. Jedan i drugi predsednik su prosto bili za to hapšenje ljudi koji protestuju protiv Izraela, odnosno ne protestuju protiv Izraela, nego protestuju za mir, što je najbitnije. Ali mi vidimo da tim velikim moćnicima mir ne odgovara prosto, eto sad ako govorimo konkretno o Bliskom istoku, ako govorimo konkretno o Ukrajini takođe. Znači, jednostavno, sve više i više se produbljuju neke stvari, a niko ne postavlja pitanje jednog realnog života tamošnjeg stanovništva, ako govorimo da nemaju dovoljno hrane, ako govorimo da onu pomoć koju Amerikanci šalju Palestincima, sad, to nije teorija zavere, ali stvarno nekoliko ljudi pogine od tih sanduka koji padaju na prostor. Dakle, padaju sa male visine i padobrani ne uspije da se otvore. Tako da kažem, sad poređenje radi, kod nas su sa neba 99. godine bacali bombe, pa su ginuli ljudi, a sada na prostoru pojasa Gaze bacaju humanitarnu pomoć, pa ginu ljudi. Dakle, jedna neverovatna stvar koja se dešava u 21. veku, u 24. godine. Spomenuli ste sada u jednom trenutku da se sa pojasa Gaze ljudi pređu na zapadnu obalu. Mnogi analitičari smatruju da je to i cilj Izraela u ovom trenutku da prebaci ljude u zapadnu obalu, Palestince, pa da onda pod tim izgovorom kaže da je sa njima prešao zajedno i Hamas, pa da urade intervenciju na zapadnoj obali. To je toliko složena situacija da zaista podseća na jednu vrstu veoma manipulativnog etničkog inženjeringa. Između ostalog, naseljavanje jevrijskih doseljenika
na oblasti koje bi trebalo da budu pod zaštitom rezolucije Ujedinjenih nacija, ne mogu da setim koji je broj, ali da nema naseljavanja, dakle da nema menjanja etničke strukture, to se ignorisalo. To je također jedna vrsta etničkog inženjeringa. I sad kad je u pitanju ovo prebacivanje u Gazi, vidite, vi ste, Jovane, malo prepostavili jedno odlično pitanje, da li je ovo Nagba, da li je neka nova Nagba. Ja skoro da sam skad pri ideji da kažem da ta Nagba nikad nije prestajala. A potvrdit ću to na jedan ovako ekspresivan način. Gabor Mate, inače kanadski neuropsihijatar, je odlazio kao čovjek koji je ekspert za posttraumatske stresove i te probleme. I kad je otišao u Gazu, ali čak i pre ovog akcije Izraela, on je rekao, ja sam shvatio da ja tamo nemam posla. Dakle, ja ne mogu da, ja lečim posttraumatske probleme, a oni su rođeni u traumu, ti nesrećnici. Znači, još nešto, ja ovdje sad ne govorim o religijskim, etničkim, političkim afinitetima, uopšte nema reči o tome. Radi se, ja apsolutno ne mogu da stojim na strani Hamasa, koji je jedan ogranak Algama al-Islamija, koji ubija pravoslavce gde god stigne. Dakle, počevši od naše Bosne i Hercegovine, Algama al-Islamija, El Mujahedin brigada je sekla glave našim sunarodnicima. A koptima otprilike svake 2-3 godine upadnu po pobiju bezazle narod ko Buba Mare. Ne radi se o tome. Ali ako ćemo da živimo u jednom civilizovanom svetu, znači moraju da se poštuju principi. A ti principi su u najmanju ruku da nema etničkog čišćenja. Pa mi smo žrtve etničkog čišćenja. Isterali su nas iz Sarajeva, isterali nas iz Prištine, isterali nas iz Knina. Vrši se asimilacija religijska i etnička u Hrvatskoj. Došli na 3,5% od 50% stanovništva i tako dalje. Dakle, Srbija je u ovome trenutku, mora to da se kaže, ona je u stvari bastion ideja da kako je moguć novi svet. Da li će novi svet da se opredeli za to? To ja ne mogu da gledam, što kaže, u staklenu kuglu. Ali je bitno da mi tako razmišljamo. I sad samo da dodam da je islamski svet toliko podeljen, počevši od samoga Jordana, hašemitske, znači države, kraljevine, monarhije, gde je pobegao jedan ogroman broj ljudi sa zapadne obale, West Bank, kako oni kao West Bank, a ne zaboravite da u ovome trenutku, i sad ću ja vratiti na prvu sliku ovog naše večerašnje emisije. Možda političari mogu biti, ne možda, nego često i jesu podložni manipulaciji, imate marionetske vlade u korist Sjedinjenih Američkih Država, gde god hoćete. Ali ovaj slučaj u Gazi, on je podstakao jedan verski pristup, jednu versku solidarnost u islamskom svetu. I pošto je sam Raisi, pokojni Raisi, što kaže neka mu je Allah pri pomoći danas, i verski poglavar, a ne samo sekularni poglavar, uporedite kakva je njegova bila moć u pravcu mula koji svaki dan propovedaju po džamijama širom muslimanskog sveta. I molim vas sad, oprostite, vidim da trošim vreme na brzaka, ali nema veze. Žao me što Jeremy Corbyn nije ostao na čelu laburističke stranke, ali podsjetimo da danas u britanskom parlamentu svoju jaku reč ima i George Galloway, škotski poslanik. Kada pričamo o stvarima, o događajima koji zaista u posljednje vrijeme uznemiravaju Zapad, jedan od takvih događaja je i susret predsjednika Putina i predsjednika Sija. Pogotovo jedan detalj je zaista uznemirio Zapad, pa da vidimo kakvi su komentari na taj događaj. Very quickly, what was your reaction to seeing Russian President Putin and Chinese President Xi exchanging hugs? Well, that's nice for them. Did you think that was a purposeful show of public display to send any kind of message to the U.S. or otherwise? Oh, man, I'm not good at talking about personal human bodily affection one way or the other, so I think I'll leave it to these two gents to talk about why they thought it was good to hug one another. Spoljna politika Rusije je nešto što je zaista dalo neverovatne rezultate posljednjih godina. I čovjek koji predvodi tu politiku nastavlja sa u tom pravcu i nastavlja sa takvim akcijama i dalje. Lav.
Poginuo je predsjednik Irana Ebrahim Raisi. Svi koji su bili u njegovoj pratnji, uključujući ministra spoljnih poslova Hoseina Amira Abdollahiana, stradali su u padu helikoptera. Danas zakonski prestaje mandat predsjednika Ukrajine Vladimira Zelenskog. Kijev zažalio što nisu uspjeli dosadašnji pregovori i što na nagovor Zapada nisu prihvatili mir. Proboj ruskih snaga na svim frontovima. Velika ofanziva grupe Sever u oblasti Harkova. Poljska će u Ukrajinu vratiti vojno sposobne muškarce. Spoljna politika Rusije zaista dala neverovatne rezultate. To nešto što nešto što Zapad očigledno nije očekivao da se desi. Gospodin Lavrov je napravio ogromne stvari, ogromne rezultate. Nastavlja, ostaje ministar spoljnih poslova, nastavlja i dalje u tom pravcu. Molim bih vas da to prokomentarište i predsjednika Putina i Sija, odnosno njihov sastanak. Pre svega, ja bih samo jedan mali komentar na prethodni onaj deo kada je u pitanju Bliski istok. Kada je u pitanju Bliski istok, neki to i u ovoj emisiji su govorili da će to biti brzo završeno i tako dalje. Međutim, to je samo posljedica sveukupne zapadne politike kada je u pitanju Bliski istok. Oni hoće po svaku cenu da ostanu na Bliskom istoku iz ekonomskih interesa, a poznato je iz kojih i kakvih, a poznato je i da su nova nalazišta gasa i nafte našla, nalazišta upravo preko puta Gaze. To je broj jedan. Kada je u pitanju spoljna politika Rusije, gospodin Lavrov, koji je i dalje ostao normalno desna ruka i prvi čovjek spoljne politike, to je sasvim logično jer nijedan tim koji dobija utakmice, on se ne menja. Njegov je doprinos u celokupnom svetu toliko veliki da je to teško izmeriti. Druga je to stvar koliko to ko sa strane želi da vidi. Tako da to predvodi ne samo jedan čovjek. To predvodi grupa koja je na vrhu u Rusiji, a koja se zove meritokratija. Meritokratija predviđa, planira, ima svoje vizije, ne planiraju to na mjesec, dva, tri, pet, ili godina ili desetina godina, već su projekti su kod vizionara na stotine, odnosno na vekove i vekove. Tako da to sve što Rusija danas na nekakav način profiliše jedan novi svjetski poredak. Svjetski poredak koji treba biti zasnovan na ravnopravnosti i slobodi. To je vidljivo kako se to budi cijela Afrika, kako se budi i Latinska Amerika. A što se tiče dela ovoga Putina i Sija, sasvim je to logično, jer ono što se dešava sada u Ukrajini, to na nekakav način je predviđeno da će to biti u sličnoj situaciji i sama Kina. Jer činjenica je ovdje sljedeća, što je na nekakav način se pogodilo da su se te zemlje iz ekonomskih razloga, a i zbog strategije same politike do te mere složile da zaista davaju neophodne rezultate. Naime, kad ovo kažem, reći ću sljedeće. To što Rusija ima u naoružanju, normalno da to svet nema. I zbog toga oni nisu upotrebili ni 10% svojih potencijala ili najnovijih oružja koje imaju Rusi kao Rusi. Zašto je? To je broj jedan. Da. A broj dva, to Kina nema. Kina ima ono što treba Rusiji, a to su uglavnom raznorazni ti tehničko-tehnološki detalji sa kojima Rusija popunjava i kompletira svoje naoružanje. Prema tome, to su kompatibilne i politički i ekonomski dve zemlje i sasvim je logično da je njihov zagrljaj takav da se opredeli, da se gradi novi svjetski poredak. E, to je moje mišljenje. Da, kada pričamo o tome ko šta ima ili kome šta nedostaje, da imamo šta kaže Zelenski, šta njemu treba u ovom trenutku.
Ви ж всі бачили, що ми сказали, нам потрібні дві системи на Харківщину. Дві системи Петріот. Так, це великі гроші. Одна система коштує 1.5 мільярда. Да, ну проголосували 60, да. А можна нам три? Нам не потрібно нічого зараз. Можна три на Харківщину. Поставити дві системи, на голову військовим не будуть падати бомби. Каже, нам треба і у системі Патріот на першому місці. Многі се слажу са тим, але има вони кои заиста мисле да му на првом месту требају људи. От 18 до 60 лет нужно обновить свои данные в военкоматах и пройти военно-врачебную комиссию. Если этого не сделать, штраф, а уклониста доставят в центр комплектования в принудительном порядке. Призывной возраст снижен с 27 до 25 лет. Понятие «ограниченный годный» больше нет. А это значит, опасность на каждом углу подстерегать даже мужчин с тяжелыми диагнозами. Туберкулез, ВИЧ, онкология. Мужчины с легкими психическими расстройствами сгодятся для работы в тылу. Повестки могут вручать на каждом шагу у сотрудников военкоматов, по сути, неограниченные полномочия, а ведь они и раньше действовали жестко. Теперь станет только хуже. Новые кадры из Одессы, рейд по автобусам и перепалки с пассажирами. Уже один тужник. Не выпускайте его! В условиях тотальной мобилизации, объявленной режимом Зеленского, только усиливается поток беглецов, ищущих спасения за границей. Уже 30 мужчин утонули, пытаясь переплыть реку Тису и добраться до соседних стран. Nedostaju sistemi Patriot, nedostaju tehnika, nedostaju ljudi, ali izgleda da nedostaje i vreme. Da podsjetimo danas 20. maj, posljednji dan kada Zelenskom ističe mandat na mestu predsjednika. Šta se može očekivati? Što se tiče same Ukrajine, dakle, faktički posle ove 2,5 godine, taj pravac kojim je ona krenula, vidimo da ide stvarno do posljednjeg Ukrajinca. I ovi snimci što ste prikazali, dakle ta prisilna mobilizacija, ne zaboravimo da kompanije vrše mobilizaciju ljudi privatne u Ukrajini, da žene su već regrutovane, smanjeno sa 27 na 25 godina. Evo imamo ovo iz Poljske da će vraćati sposobne muškarce. Dakle, sve je otišlo ne na korist Ukrajine. I to smo sve vreme govorili, dakle, tokom ove 2,5 godine, ali vidimo da Zapad neminovno gura Ukrajinu da ide do kraja, a kad tad će se Zapad faktički povući iz svega toga i ostaviti Ukrajinu u nekom obliku, kakvom bude bila, sama. Kada govorimo o Zelenskom, vidite, kada dođe glumac prosto na čelo države, situacija, savremenici su svi šta se dešava. Izbori u Ukrajini bi trebalo, odnosno imali smo one izjave od Sjedinjenih Američkih Država da Ukrajina mora da održi izbore. Kako bi održala na celoj teritoriji po pitanju bezbednosne situacije, ne znam. Tad je Zelenski rekao prosto da neće izaći da neće se organizovati sami izbori. Nakon toga Sjedinjene Američke Države nisu potencirale same izbore, ali situacija je takva da recimo, jedan prijatelj iz grada Azova, dakle to je Rostovska gubernija, odnosno, kažem, načelnik grada Azova, je otišao sada na sam front i rekao da ne možemo da zamislimo prosto kakva tehnika sa druge strane se nalazi. To nam dovoljno ukazuje da Zapad i prosto kolektivni Zapad, na čelu sa Sjedinjenim Američkim Državama, ko zna šta je sve isporučio samoj Ukrajini. I to sve što je isporučeno u prethodne 2,5 godine nekako iscrpelo resurse tih zemalja u tom vojnom smislu. Kada govorimo sad o ovim patriotima, avionima F-16, neće to ništa na samom frontu promeniti u korist same Ukrajine. Mi imamo ozbiljnu ofanzivu u Harkovskoj oblasti, dakle, koliko 12-13 sela je već zauzeto, na 20 km je od samog Harkova. S druge strane, automatski se front, kada govorimo Zaporoški i Donjecki, ukrajinske snage su morale da povuku određeni deo da bi branile gornji deo, odnosno novo otvoreni front, i imamo tu jednu ozbiljnu ofanzivu u Ruske federacije. Ali gledajte, sve vreme su govorili ukrajinska kontraofanziva. Niko nije spominjao rusku ofanzivu. I svo to vreme, faktički, Ruska federacija je spremala nešto kada u momentu nađe najslabije tačke tog kolektivnog Zapada. Nažalost, se otvara još jedan sukob 7. oktobra na prostoru Bliskog istoka. Ruska federacija uzima taj određeni zamah i onda imamo jednu ironiju, i to je licemerje, da posle koliko meseci se Kongres Sjedinjenih Američkih Država tek sada odobrava, odnosno pre par nedelja, pomoć
pomoć Ukrajini. Zbog čega? Zašto i kako? Možda Zelenski čak najbolje i zna, ali neminovno da u tom međuvremenskom, odnosno tom periodu, Ukrajina je mnogo izgubila i faktički dala Rusiji prostor da napreduje na njenom tlu. Prosto situacija da koliko god oni vrše tu mobilizaciju, neminovno da ljudi će sve više i više faliti, ja se bojim da Makronova izjava stvarno ne bude obistinjena i na samome terenu, jer ukoliko stvarno evropska noga tamo bude kročila u tom fizičkom smislu da pošalju vojnike, onda sve ode u jedan pravac gde nema povratka. Kada pričamo o pravcima, kada govorimo o tome šta se dešava na liniji fronta, da pogledamo kakva je situacija u nekim oblastima. Обнаружение, доклад, выстрел, ракета летит к цели. Вот как это выглядело на расстоянии. Пошла. А так все происходило внутри зенитно-ракетного комплекса Тур-М2, который охраняет небо на южно-донецком направлении. 21-й сход. Есть попадание. 21-й цель уничтожила, сход одна. Вот как раз та самая боевая машина, зенитно-ракетный комплекс «Тур», который успешно поразил цель, сейчас возвращается в район. Уникальная возможность узнать непосредственно этих бойцов результаты этой охоты за вражеской птичкой. Этот расчет зенитчиков из Забайкалья один из самых результативных в ракетном дивизионе группировки войск «Восток». За одно дежурство бойцы порой уничтожали до 6 целей. Видел, что вы отработали. Так точно. Сколько времени прошло от обнаружения до, собственно, работы? Не более 5 минут. Что за цель была такая? Беспилотный летательный аппарат. Типа крыло. Судя по заметно возросшему количеству воздушных целей, Украина начала активно применять очередной пакет западной помощи. Только за минувшие сутки, как сообщает Минобороны, наши расчеты ПВО сбили на территории Крыма и Краснодарского края 123 ударных беспилотника. На этих кадрах успешная ночная охота моряков и летчиков Черноморского флота за надводными беспилотниками. Наши патрульные катера и вертолеты, несмотря на темноту, уничтожили все цели прямо в акватории. В оперативной сводке за неделю также указывают, российской авиации ракетчики успешно поразили 7 самолетов в ВСУ. Больше 30 ракет. Это преимущественно американские «Атакамс», а также «Точки У». В том же пакете были и снаряды к установкам «Хаймерс». В итоге с прошлой субботы дивизионы ПВО сбили почти 200 ракет «Хаймерс», «Вампир», «Альха» и «Град» на всех направлениях спецоперации. Наиболее активное продвижение наших подразделений отмечено в Харьковской области. В течение недели подразделения группировки «ВОС Север» в результате активных действий освободили 12 населенных пунктов в Харьковской области. Борисовка, Бугроватка, Гатище, Глубокое, Красное, Лукьянцы, Мараховец, Огурцово, Олейниково, Плетневка, Пыльное, Стрелячее. И продолжают продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение живой силе и технике 5 бригад Вооруженных сил Украины, 4 бригад теробороны и 15-го пограничного отряда Украины. Потери противника составили до 1175 военнослужащих. Как результат, на этом направлении за неделю больше всего пленных, почти 50 человек, сдались добровольно бойцам группировки «Север». По рации говорили, просили, сказали спочатку, будет помощь, потом сказали, никакой помощи не будет. На эти дни на позиции против нас атаковали, и мы сдались. Я не понял даже, что происходило. У меня просто попало осколок какой-то, и я скрикнул, что сдаюсь. А вот такие листовки операторы беспилотников группировки «Центр» сбрасывают с коптеров в окопы противника на Авдеевском направлении. На двух языках, русском и украинском, инструкция, как боевики могут сохранить себе жизнь. 4 пункта, которые лишь на одном участке фронта в точности исполнили как минимум 8 человек. Пленные уже дают подробные показания о составе подразделений, их расположении и запасе оружия. Алексей Иванов, Валентин Стуканок, Александр Напалков, Илья Подкидышев, Наталья Муштакова, Сергей Прокофьев. Da pogledamo i najnovije događaje na samoj liniji fronta. Na Harkovskom pravcu nastavljaju se žestoke borbe. Ukrajinska strana prebacila je veliki broj jedinica na ovaj deo fronta sa namerom da uspori rusko napredovanje. Poslednji izveštaj nam govore da je ruska vojska oslobodila celo područje do mesta Lipci i da su u toku borbe za samo mesto. Na Volčanskom delu Rusi su uspeli da poravnaju liniju fronta, a u samom gradu uspeli su da pređu reku Volču i da naprave bazu u južnom delu naselja.
Situacija u Časov Jaru je svakim danom sve teža za ukrajinsku vojsku. Počeo je veoma veliki napad ruskih oklopnih jedinica na ovo naselje. Kolona od 20 oklopnih vozila nekoliko puta je ulazila i izlazila iz samog mesta, nanoseći i velike gubitke protivniku. Samim ulaskom prebačen je i određeni broj pešadije u sam grad gde su u toku ulične borbe. U isto vreme veliki napad pešadije usledio je na južnom delu Časov Jara gde su ruske jedinice uspele da iznenade ukrajinsku odbranu i da zauzmu veliki deo grada. Na Avdejevskom delu fronta ruska vojska započela je velike artiljerijske udare i uskoro možemo očekivati da se ova taktička pauza od nekoliko dana završi i da ruske trupe ponovo krenu u ofanzivu. Izveštaji koji nam dolaze sa ukrajinske strane potvrđuju veoma veliku aktivnost ruskih jedinica na Rabotinskom delu fronta. Celo područje istočno od Rabotina je pod jakim napadima ruske artiljerije i dronova. Očigledno da je ruska strana odlučila da zatvori Rabotinski džep i da ovde poravna liniju fronta. Poginuo je predsednik Irana Ebrahim Raisi. Svi koji su bili u njegovoj pratnji, uključujući ministra spoljnih poslova Hoseina Amira Abdollahiana, stradali su u padu helikoptera. Danas zakonski prestaje mandat predsednika Ukrajine Vladimira Zelenskog. Kijev zažalio što nisu uspeli dosadašnji pregovori i što na nagovor Zapada nisu prihvatili mir. Proboj ruskih snaga na svim frontovima. Velika ofanziva grupe Sever u oblasti Harkova. Poljska će u Ukrajinu vratiti vojno sposobne muškarce. Poštovani gledaoci, videli smo u ovom prilogu da zaista ima mnogo dešavanja na liniji fronta. Ono što je zaista značajno sa početkom sa današnjim danom jeste velika artiljerijska aktivnost ruske vojske na skoro celoj liniji fronta. Znači od Rabotina preko Ugljedara, Časov Jara, Avdejevke, Seversk, Izjumski pravac, Kupjanski, ogromna artiljerijska, možemo slobodno da kažemo, priprema terena za ono što sledi. Tih artiljerijskih dejstava u toj meri jedino nema na Harkovskom pravcu. Jedan od razloga, ako može mapa Harkovskog pravca, jedan od razloga što nema toliko artiljerijskih dejstava jeste neverovatna uspešnost ruske vojske po pitanju Lancet dronova u ovoj regiji. Ukrajinska artiljerija ne može uopšte da deluje, nema mogućnost dejstva zbog ruskih Lancet dronova, tako da nema ni te kontrabaterijske borbe na koje smo inače navikli. Što se tiče samog Harkovskog pravca, ruska vojska napreduje iz časa u čas u svim pravcima. Ovde je otvoren još jedan deo fronta gde pokušava da se zaobiđe mesto Lipsisa i sa još jedne strane i da se priđe dodatno Harkovu. Kod samog Volčanska, rekli smo da je ruska strana uspela da pređe reku Volču, da napravi jednu bazu u ovom delu grada, baza u kojoj se u stvari vrše rotacije ruskih vojnika i da se vrši konstantan pritisak. Reka Volča pređena je i u ovom delu, tako da sam Volčanski počinje da dolazi u okruženje i teško da će sve ove dodatne jedinice koje se spominju, specijalne koje ukrajinska vojska šalje na ovaj deo fronta, uspeti nešto da urade. Mesto gde su te jedinice stacionirane je ova šuma ispod naselja Starica, koja je inače već oslobođeno. Znači, ruske jedinice se nalaze na početku ove šume. Ta baza u kojoj su smeštene ukrajinske jedinice nalazi se u ovom delu. Sam Harkov je veoma blizu, još uvijek nema dejstava po mestu i po svemu sudeći neće ni biti. Opet ponavljam, najvažniji detalj za Harkovski pravac su Lancet dronovi koji bez ikakvih problema lete i iznad Harkova, uništavaju i dalekometnu artiljeriju i bukvalno onemogućavaju Ukrajincima bilo kakav vid odbrane ili da naprave neke odbrambene linije. Što se tiče velikih promjena na liniji fronta, danas je to vezano za Časov Jar. Molim vas mapu Časov Jara. Kada pogledamo Časov Jar, napravljen je veliki proboj ruskih jedinica u oklopnoj tehnici. Kolona od 20 oklopnih borbenih vozila, da li tenkova ili vozila pešadije, je uspjela da uđe direktno u grad. Pola od tih vozila je bilo sa pešadijom, pešadija se iskrcala i počele su gradske borbe. Konstantno je ta grupa ruske vojske bila pod
ukrajinskom artiljerijom i postavilo se pitanje zašto kreću tako otvoreno. Rezultat je bio vidljiv nakon samo 2 ili 3 sata posle tog proboja. Ruske jedinice sa juga su uspjele bez ikakvih problema da uđu u sam grad i oslobode dobar deo Časov jara. Prvi pravac, drugi pravac, znači pola ovo, kako oni kažu, istočnog dela Časov jara je već oslobođeno. Problem u tome što ukrajinske jedinice koje su ostale u gornjem delu grada nemaju nikakvu mogućnost da se povuku. Svi pontonski mostovi su uništeni. Dodatno otežava stvar pravac napada ruske vojske, koji je u potpunosti, možemo već slobodno da kažemo, do kraja dana oslobodio deo Kalinovke koja ide do vodokanala. Tako da nema mogućnost ukrajinska vojska da se povuče kroz ovaj šumski pojas ni ka mestu Kalinovka. Časov jar u ovom trenutku nema potrebe da bude napadat fab bombama, što je bilo dešavanja u prethodnom periodu. Svi pravci logistički su pod kontrolom dronova. Poslednje vreme zaista ta informacija vezana za dronove, za liniju fronta je neverovatna. Rusi preuzimaju primat u kontroli neba. Da li u pitanju elektronsko ratovanje, da li u pitanju sam nedostatak dronova na ukrajinskoj strani, ne znamo šta je, ali linija fronta mnogo zavisi od dronova i vidimo rezultat baš na Časovom jaru vezan za dronove i vezan za prebacivanje jedinica. Kupjanski pravac i pravac Časov jar su mesta gde je najveći broj ukrajinskih jedinica sa ova dva dela prebačen na Harkov. Mislim da je sa Časovog jara u pitanju 42. i 119. ali da ne pogrešim, jedne od elitnih jedinica, to se vidi na terenu. Na ostalim delovima fronta nije bilo nekih većih pomeranja. Kijevska komanda je pokušala još jedan napad u pravcu Krima morskim dronovima. To nije uspelo. Rusi su veoma uspešni posljednje vreme u uništavanju morskih dronova helikopterskim jedinicama čim se oni otkriju. Nije bilo drugih aktivnosti, većih proboja. Važno je napomenuti na Rabotinskom pravcu da ruska strana bukvalno poravnava taj rabotinski džep. Prvo je krenula artiljerija, posle će verovatno i jedinice, ali ostaje da vidimo kako će teći stvari. Mnogo toga zavisi od tehnike i od onoga šta ima ruska strana u svom arsenalu, pa da pogledamo nešto od toga. Уровень 30-0. Уровень 30-0. Осколочно-фугасный. Орудие! Выстрел! Выстрел! Наведен, заряжен! Орудие! Выстрел! Thank you.
штурмовики Су-25 уничтожили замаскированную технику противника. Удар по позициям ВСУ летчики нанесли неуправляемыми ракетами. После выпустили тепловые ловушки. На северском направлении российские десантники отработали из градов по группе вражеской пехоты. На этих кадрах наши мотострелки осматривают недавно освобожденный населенный пункт Стрелечье в Харьковской области. Отсюда боевики били по Белгородской области. Опорные пункты размещали в психиатрической больнице, школе, библиотеке и в детском саду. Там российские бойцы нашли тубусы от минометных снарядов, которые оставили ВСУ. Как отметили в нашем Минобороны, боевики превратили поселок в большую казарму. И еще один участок спецоперации – мотострелки танковой армии уничтожили наблюдательные пункты ВСУ. Видели смо неке од система који су заиста, заиста моћни и заиста успешни. Постоји нешто што се појавило у овом сукобу, што без обзира на све ове системе представља највећи проблем и улива највећи страх украинцима. Да имамо шта је то. Для них просто це зараз універсальна зброя, щоб вибити нашу піхоту з позиції з укріплень. Тобто вони просто зрівнюють все землею. Ти як не окопуйся, як і не роби бліндажі, воно не допоможе. Видели смо заиста моћне системе, але видели смо један систем који веома прост, фаб бомбе, обичне бомбе на које су додати крила. И чули смо овог украинца шта каже, не постоји могућност укопавања, не постоји могућност заштите, тамо где она погоди, то је крај. Pre nego što pokušam da dam direktan odgovor na ovo, moram da kažem, posmatrajući malo pre kako ste nam tumačili situaciju na frontu, moram da zaključim, a mislim da se i moji prijatelji slažu sa mnom, da ste toliko savladali vojnu nauku, da ako ikad budete pravili neku dobrovoljačku jedinicu, ja se javljam kao vaš dobrovoljac. Hvala, nadamo se da neće biti potrebe za tako nešto. A ne daj Bože, ali mislim i ovo dva omladince, u isto tom omladinskom, ovaj, dobrovoljačkom. Tu smo. Također da samo povežem sa onim prethodnim segmentom kada se pokazalo kako se vrši nasilna mobilizacija, što je izuzetno bitno. Dakle, u jednom trenutku ukrajinska vojska je pokazivala veliki motivacioni kapacitet, zaista veliki, brane svoju zemlju, šta god kako, ili režim, i pola od njih su i nacisti na kraju krajeva, pa eto i to. Međutim, sada mislim da ukrajinska armija pre svega gubi motivacioni kapacitet i čim dođe do ovakvih scena, ta je vojska u ozbiljnoj defanzivi. Dakle, kod Rusa se ne smanjuje motivacioni potencijal na kraju kraja, a kod ovih se smanjuje. E sada ovako, očigledno je također da se vojna industrija u Rusiji toliko podigla na takav nivo da na svim tehnološkim nivoima je užasno napredovala, a Zapad se iscrpljuje u svojim magacinima, vojnim magacinima, i to je sad za njih ozbiljan problem. Izvinjam se, a na taj problem još dođe i Belousov kao novi ministar koji je baš za ekonomiju i za podizanje ekonomije. I to pokazuje upravo taj trend vojne strategije i pristupa celome problemu. E sad, također pokazuje se još nešto. Iskustvo sa fronta pokazuje da dva tehnička ili tehnološka momenta dobijaju prednost. Jedan je jako visoka tehnologija, naravno jako skupa. Evo, malo pre čovjek rekao, recimo Zelenski je pomenuo koliko košta jedan Patriot. To je sigurno efikasno oružje, ali izuzetno skupo. Međutim, ovdje izgleda bila umetnost pronaći takve patente u novim oružjima koji će biti izuzetno jeftini i izuzetno efikasni. E, to je upravo ovo sad što smo gledali. I tu je Rusija sad u prednosti. Ali pasite ovako, ruski slučaj ili rusko-ukrajinski konflikt se izučavaju svuda u svetu, ne samo na vojnim akademijama, nego i u vojno-industrijskim laboratorijama. Tako da će to biti u stvari primjer, kao što su dronovi postali primjer. Znate, možda neko nije očekivao da će dronovi toliko da znače pre 3 godine. Znalo se da postoje na kraju krajeva čak i u nekoj civilnoj upotrebi. Ali mislim da je sada ovaj konflikt pokazao upravo taj značaj jeftinog oružja, malog oružja, ali koje u masovnoj proizvodnji pravi masovne efekte. Može li se očekivati dalji ekonomski napredak i tehnološki napredak ruske vojske?
s obzirom da već sada Zapad kaže da je u problemu, odnosno 10 godina kasni za Rusima? Apsolutno. Rusija je u jednoj velikoj ofanzivi, bez obzira na front i na sve moguće troškove koje imaju. Ruska ekonomija ide napred. Ne zaboravimo, u prošloj godini ruska ekonomija je bila peta ekonomija u svetu. Putin je dao zadatak da u ovoj godini ta ekonomija treba da bude četvrta na svetu, što nesumnjivo mislim da će čak biti i još jača. Tako da ruska proizvodnja uglavnom napreduje u svim segmentima. Tako da je uvezana i celokupna ekonomija i sa financijama. Inflacija je u padu, proizvodnost se povećava, tehnološki napreci se usavršavaju, zaposlenost se povećava, što je interesantno. Dakle, bez obzira na potrebe na frontu gdje se javlja svakodnevno preko 1600 dobrovoljaca, ovdje napreduje ekonomija. To je prosto nevjerojatno. Na ekonomiji sve počiva. I treba dodati i samo još sljedeće. Kada je u pitanju sama Ukrajina, nije u pitanju te strane Zapada koji gleda na Ukrajinu kao stratešku tačku preko koje je trebalo da se slomi Rusija, da se rasparča Rusija. Ne zaboravimo da je Ukrajina jedna od bogatijih zemalja sveta celoga. Ukrajina ima 42 miliona hektara obradive zemlje, obradivih površina. Međutim, tu se Zapad strašno bori protiv toga jer je BlackRock kupio 17 miliona hektara. Oni brane te svoje pozicije. Dakle, Ukrajina ne samo da je strateška tačka, ona je i značajna ekonomska tačka jer Ukrajina je bila učestvovala u svjetskoj proizvodnji kukuruza sa 16%. Sa titanijum je prva zemlja na svetu i najveće količine ostalih minerala, ruda i tako dalje. Jedna od većih zemalja u svetu koja je proizvodila čelike i ostale na kraju krajeva proizvode. Dakle, pomalo Rusija osvajanjem Odese, a što će se to uskoro desiti, fakat Ukrajina cela pada. Tada Rusija dolazi kući. Tada dolazi Rusija u onu Kijevsku gdje je i nastala Rusija. Čekamo taj trenutak. Gospodo, hvala, gospodo, hvala mnogo na gostovanju. Bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras u emisiji Aktualnosti. Ostanite uz Happy televiziju i prijatno večer.